Dame i gospodo, poslanička grupa Srpske napredne stranke će podržati predložene izmene i dopune Zakona o poljoprivrednom zemljištu, jer smatramo da su predložene izmene i dopune odličan način da se istovremeno ispune obaveze koje naša država ima međunarodnog karaktera, obaveze koje proizilaze iz sporazuma o stabilizaciji i pridruživanju i da se na adekvatan način zaštiti interes građana Srbije. Da su predložene mere zaista odlično rešenje, dobar je dokaz i tog današnje rasprave u Domu Narodne skupštine. Dobar je dokaz i činjenica da su svi pripadnici takozvane opozicije, kad čovek malo bolje pogleda sve samog bivšeg režima, pokušavali na sve moguće načine, muku mučili, da danas pronađu dovoljno smislenu zamerku zbog koje će obrazložiti zašto se protive ovom zakonu. Protive zakonu iz pukog refleksa, iz navike da kritikuju, prosipaju žuč i bes i prema Aleksandru Vučiću i prema Srpskoj naprednoj stranci, parlamentarnoj većini i svakom predlogu koji sa naše strane dođe. Svakom predlogu koji uputi Narodnoj skupštini Vlada Srbije, bez obzira kakav sadržaj tog predloga bio, bez obzira kakve bile pozitivne posledice primene zakona po usvajanju. Oni to rade po automatizmu. Naravno, to su radili i danas zbog istog refleksa iz iste potrebe, ali nije bilo načina da uokvire, da smisle i uobliče misao kojom bi obrazložili, a zbog čega se to protive ovakvom predlogu izmena i dopuna zakona. I svako ko je danas pratio sednicu mogao je da primeti da su se svi redom, počevši od žutog preduzeća Demokratske stranke DOO, preko njenih izvedenih preduzeća i filijala, svih varijanti i podvarijanti koje su iz Demokratske stranke nastale, pa preko njihovih dežurnih poslušnika u vidu dveraša, ono Gradulovićevog pokreta koji je udruženje građana ili šta je već, svi su se trudili iz petnih žila da objasne da nešto nije dobro, ali kada postavite pitanje šta, ili kada pokušavaju sami da odgovore, nemoguće je u isto vreme da kažu i da su protiv evropskih integracija naše zemlje i da su protiv zaštite interesa građana i sve je to bilo toliko čudno, jadno, neuko, nemušto, da je zaista bilo pa nekad komično posmatrati te pokušaje obrazloženja. I oni koji su zvanično i u teoriji, na rečima samo za evropske integracije i oni koji su protiv, nastupaju protiv rešenja koje treba da omogući nesmetani dalji put Srbije po pitanju evropskih integracija. I jedni i drugi. I sad ako pitate one koji su za evropske integracije zbog čega, odgovori su bili, moglo je to i ranije. Činjenica da se zakon usvaja upravo sada, dakle, neposredno u danima pred stupanje na snagu odredbe SSP-a, koja se tiče prava državljana Evropske unije da poseduju zemljište na teritoriji Republike Srbije, poljoprivredno zemljište, upravo ta činjenica omogućava da rokovi iz zaštitnih mera, dakle rokovi koji se odnose na uslove koje ćemo mi uvesti upravo usvajanjem ovog zakona, teku od momenta neposredno pred stupanja na snagu ovog zakona. Bilo bi poprilično besmisleno da smo ovakve mere usvojili pre 4 godine, pa da, na primer, rok da državljanin Evropske unije može da poseduje poljoprivredno zemljište pod uslovom da je nastanjen, stalno nastanjen u jedinici lokalne samouprave u kojoj želi zemljište da kupi 10 godina. Da se u praksi svede na uslov koji će važiti 6 godina od momenta stupanja odredbe na snagu, odnosno od 1. septembra ove godine. Takva odredba, na primjer, ima pun smisao samo ako se meri u punom vremenskom kapacitetu. I to je jedno logično, razumno obrazloženje zašto se zakonski interveniše upravo sada. Opet, interveniše se u potpunosti u rokovima. Dakle, nikakvih negativnih posledica nema i ništa se dramatično ni strašno ne može dogoditi, niti će se dogoditi. Naprotiv, ministar je danas precizno objasnio da su ove predložene mere zaštite zapravo izvrsna sinergija onih mera koje su već primenjene u državama članicama Evropske unije. Dakle, i mere koje se tiču obaveze da se
bude stalno nastanjen za određeni broj godina u jedinici lokalne samouprave u kojoj se pokušava kupiti zemljište. I odredba da je reč o nekome ko se zaista poljoprivredom bavi. Pa u tom smislu određeni vremenski period u našem predlogu 3 godine se zaista bavi, obrađuje tu zemlju koja treba da bude predmet pravnog posla. Da je registrovan neprekidno za tu vrstu delatnosti u našem predlogu 10 punih godina. Da zaista poseduje mehanizaciju i neophodnu opremu da se obradom bavi. Dakle, sve su to mere koje su u ovom ili u onom obliku, ali implementirale kao svoje zakonska rešenja da bi sebe zaštitile države članice Evropske unije, mahom države centralne i istočne Evrope. To je dakle nešto što kao mehanizam zaštite apsolutno nije sporno. Za to i svet zna i to se u Evropi primenjuje. I do dana današnjeg nije došla ni jedna jedina zamerka, ni jedan jedini negativan komentar iz pravca Evropske unije na ovaj naš predlog. Dakle, toliko na temu da li je nešto u predloženoj tehnici zaštite sporno. Nije apsolutno ništa. Kako da objasne oni koji pokušavaju da uplaše narod pričama da će nastupiti katastrofa, da će sada bud zašto biti prodavano zemljište i da će, kako su to samo smislili, naši poljoprivrednici morati da rade za sitan novac za nekoga ko će to zemljište da pokupuje, a naravno doći će iz neke druge države. Kako oni da objasne da se protive usvajanju jednog zakona koji upravo uspostavlja zaštitu naših građana koji upravo uvodi ove zaštitne mere? Nema načina da to objasne. Reč je samo o beskonačnom papagajskom ponavljanju praznih floskula. Dakle, ne možete da se trudite da zaštitite građane Srbije od takvog mehanizma za koji se plašite da će da bude stihija, a onda u isto vreme da se protivite predloženim merama zaštite. To apsolutno nikakvog smisla nema. I to su ostalo mi pokazali u svojim današnjim saopštenjima upravo u ovom hodniku ovde. To govori nekoliko stvari. Prvo, da apsolutno ništa smisleno, ništa logično i ništa pametno mi ne treba da očekujemo od strane bivšeg režima sve do kraja ove sednice koja je počela danas. Ni u načelnoj raspravi, ani kada budemo razgovarali u pojedinostima. Tu jednostavno prostora ni za kakvu pamet s njihove strane nema, to su u toku današnjeg dana bar jasno pokazali. Druga stvar, da danas nema apsolutno nikakve razlike kad je reč o iskrenoj motivaciji da se neko iz redova bivšeg režima bavi evropskim integracijama Srbije. Dakle, apsolutno svi oni danas, može se reći, uopšte više i ne dele evropske vrednosti kojih su im puna usta, apsolutno niko od njih nema iskrenu želju da se evropskim integracijama bavi, niti vidi kao jedan od važnih prioriteta i strateških pravaca kretanja naše zemlje pridruživanje Evropskoj uniji. To je za njih izgleda postalo pitanje manje važnosti. I to se ostalo moglo videti prethodnih meseci kroz njihove nastupe, kroz njihove komentare, kroz njihov odnos prema evropskim zvaničnicima. To se vidi, na primjer, kroz to da apsolutno ne nalaze za potrebno da se susretnu sa visokim zvaničnicima koji iz Evrope dolaze samo zato što su ljuti. Bivši režim je ljut, uvređen i povređen zbog činjenice da evropske institucije jesu partner i vlade Republike Srbije i predsednika države Aleksandra Vučića. Uvređeni činjenicom da Srbija danas pokazuje ozbiljan, odgovoran odnos, uspešno implementira standarde, otvara poglavlja i zbog toga nailazi na razumevanje i podršku Evropske unije. Uvređeni i povređeni zbog činjenice da je kroz uspehe koje postiže Srbija danas u potpunosti ogoljena njihova sopstvena nesposobnost. Sve ono što bivši režim, pričajući o Evropi, nikada nije ni mogao da uradi, nikada nije ni bio suštinski zainteresovan, niti imao kapacitet da kao posao završi, danas je u Srbiji realnost. Sve ono što dežurni bukači protiv Evropske unije, koji dalje ne razumeju da je vitalni interes Srbije da ima najbolji mogući odnos sa prostorom, evropskim prostorom u koji ide 66% našeg izvoza, da je vitalni interes Srbije da ima najbolji mogući odnos sa prostorom u koji danas ostvaruje izvoz uz veću pokrivenost uvozom za bezmalo 50% u odnosu na njihov period. Da je vitalni interes Srbije da ima najbolje mogući odnos sa prostorom, opet evropskim prostorom iz kog dolazi 16 milijardi za 16 godina, pričamo o evrima naravno, kroz investicije i 200.000 radnih mesta upravo kroz te investicije. A sve se to dogodilo i sve je to činjenica. Da je najbolji mogući odnos sa evropskim prostorom od kog je došlo 3 milijarde opet evra naravno, bespovratne pomoći za ovu zemlju. Da je to vitalni interes.
Ti, dakle, ne razumeju ama baš ništa. I njihov koncept i njihova moguća rešenja svode se u svojoj suštini na ono što nude Dveraši, Živkovići i ostali politički, ali i ekonomski geniji iz njihovih redova. Princip, ma naštampaću ja malo parica, pa ćemo onda imati za sve. E, koliko tu ima ozbiljnosti, koliko ima razuma, dovoljno se vidi kroz taj njihov način, model, princip i kroz te njihove, nazovi, ideje. Tu ni ideja, ni pameti, a ponajmanje politike apsolutno nema. Imate li vi pitanje? Hvala vam lepo.